Od 90 filmova brojnih škola širom sveta, film Osnovne škole 8. septembar našao se u finalu međunarodnog takmičarskog projekta sa još 14 filmova škole iz sveta. Sadržaj filma Jedan dan u životu srpskih učenika prate svakodnevne školske i humanitarne aktivnosti, druženje dece kroz pesmu na engleskom jeziku. Jedan školski dan je vrlo zanimljiv, ima raznih događaja, snimili smo plakate, sve učeničke radove, jednostavno sav naš doprinos je otišao u taj film. Kada smo radili ceo ovaj projekat, bili smo veoma zadovoljni i svi smo nekako učestvovali, svi smo zajedno sarađivali i nije bilo onoga ja ću ovo da radim, svi smo učestvovali, svi smo se lepo slagali, tako da uživali smo dok smo to radili. Snimanje ovog filma trajalo je nedelju dana, konkurencija je bila jaka. Filmovi su birani prema posebnim kriterijumima konkursa. Ocenjivala se emotivna vrednost videa, kreativnost, pravilan odgovor na temu i tehnički detalji i to da film bude u skladu sa uzrastom učenika koje smo mi prijavili. To jest da se zaista vidi u filmu da su učenici sami učestvovali u izradi ovog filma, a mi bili tu samo njihovi mentori. Ima tu još 14 škola iz država širom sveta, tu su i Hrvatska i Crna Gora, i to mi je posebno drago. Zatim Španija, Indija, Indonezija, Poljska, Ukrajina, jedan kolega je iz Amerike i tako dalje. Uglavnom su ostali finalisti iz srednjih škola, tako da ovaj naš uspjeh još i veći zbog toga. Proglašanje pobednika biće 24. decembra. Ovu odluku doneće profesori Univerziteta Cambridge i Oxford. Nagrada za prvo mesto iznosi 200 evra po učesniku, dok su među ostalim nagradama pametne table, školski udžbenici i pribor.